Ovo je bila fudbalska poslastica. Videli smo 6 gola, međutim bio je i preokret blizu, mogu da kažem. Pre svega čestitam finalistima, čestitam ekipi Senjaka na osvojenom kupu grada. Kako smo rekli, za 4 finala, 3 kupa, to je zaista impresivno. Sa druge strane, mislim da je danas pobedio fudbal i da je ovaj fudbalski meč zaista bio dostojan slave gradske i meni je pre svega drago što je sport pobedio i što imamo ove ljude koji vode sport i koji sport promovišu na ovakav način. Nadam se da će iz godine u godinu ovo da bude sve masovnije što se tiče publike, a sa druge strane nadamo se i boljem fudbalu, uvek može bolje. Dok ne vratimo sport u škole na način na kakav treba, dok ne vratimo sport u svaku mesnu zajednicu gde se razvijaju deca, mladi ljudi, rekreativni sport, kasnije takmičarski, mi nismo završili našu misiju. Mislim da smo na dobrom putu i nastavit ćemo da podržavamo sport u ovom obliku. Ovo je veoma interesantan meč bio, u stvari celo takmičenje je bilo interesantno i kažem, nadam se da će biti masovnije i što se tiče publike i što se tiče takmičara.